Dobrodošli u Opstajanje, emisiju u kojoj se bavimo važnim društvenim i životnim temama. Između ostalog, danas ćemo pričati o vantelesnoj oplodnji sa Sandrom Jovanović iz udruženja Šansa za roditeljstvo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Kada poželite da zasnujete porodicu, želja može da se ostvari brzo i lako i za samo nekoliko meseci imate bebu u rukama. Međutim, ako prođe 6 meseci, pa godinu dana, pa prođu i 2 i 3 godine, onda shvatamo da šanse nisu tako velike i onda uradimo šta? Pozovemo vas ili pozovemo našeg ginekologa ili... Možete, imate različite stavove. Prvi osnovni problem u svemu ovome što ste vi do sada rekli jeste edukacija ljudi. Znači, trebalo bi negde da znamo šta znači naša plodnost, šta ona donosi, šta donose godine naše u kojima smo, da nekako to imamo neku osnovu i bazu i da budemo svesni da nakon nekoliko meseci pokušavanja nije, da kažem, obavezno da se desi trudnoća i da je normalno da se malo pričeka, ali da već ukoliko, kako ste i sami naveli, 6 meseci, godinu dana, naročito ako žena ima više od 35 godina, potrebno je da se ljudi obrate stručnjacima. Mogu naravno da se obrate i nama, imamo i besplatan nacionalni broj gde ljudi pozivaju 0800 333 030, ukoliko imaju bilo koje pitanje o tome gde kako da započnu uopšte proces i da li njima uopšte potreban proces lečenja neplodnosti i šta prvo da provere. Ali svakako prva adresa i od strane nas koju ćemo i mi negde uputiti jeste lekar specijalista da urade prve neke analize, da se proveri da li tu zaista postoji problem ili problem ne postoji. Kad pričamo o tome da li postoji ili ne postoji problem, to je vrlo važna tačka. Znači, prosto postoji taj takozvani idiopatski sterilitet gde vi kod para ne postoji nikakav medicinski problem, a ne dolazi do trudnoće. Da li je to mentalni, odnosno psihološki problem? Pa, to je ono, znate, kad kažu nisu bili kompatibilni, prosto, ali ta kompatibilnost i nekompatibilnost zaista ne postoji, s obzirom na to da prosto ne postoji, nije medicinski dokazano da postoji takav izraz uopšte, razumete. Jednostavno, sve je u redu, ne dolazi do trudnoće, nema nikakvog razloga da ne dođe do trudnoće i onda ljudi i postoje različite potpomognute tehnike koje nisu uvek vantelesna oplodnja, pokušavaju da na taj način ostvare trudnoću, onda se desi da u toku nekog od tih procesa dođe do prirodne trudnoće. Negde možda, psiholozi možda to nisu objasnili, lekari ginekolozi naročito, da postoji neka barijera i da kad ljudi jednostavno negde otpuste to ili kažu evo sad došli smo do rešenja, idemo na vantelesnu oplodnju ili idemo na inseminaciju, desi se prirodna trudnoća. To je kad pričamo o toj, da kažem, ako ne postoji nikakav problem. Međutim, ako postoji medicinski indikovan problem, onda je zaista potrebna pomoć i ima tu neki redosled, a redosled je prvo analize, nakon toga se pristupa lečenju. Tako da, ja mislim da je što ranije krenete, kad kažem krenete, mislim na sve parove kojima je potrebna potpomognuta oplodnja, veće su šanse da dođete do onoga što najviše želite, a to je beba. Udruženje Šansa za roditeljstvo već 5 godina je u Srbiji prisutno i napravili ste zaista sjajne i velike rezultate. Nažalost, još uvek ste jedino udruženje specifično ovako. Zašto je to tako? Zašto se nije pojavila, uslovno rečeno, konkurencija? I ajmo za one gledaoce koji prvi put dolaze u situaciju ili da požele potomstvo, pa im je ova tema prvi put u životu zanimljiva ili potrebna, da ih upoznamo sa udruženjem. Pa ja već mislim sada posle malo više od 5 godina, da je mali broj ljudi koji ne zna za nas i mislim da je dosta ljudi negde upoznato sa tim šta mi se radimo, ali ja ću ukratko reći, mi smo negde osnovani iz želje da se pomogne svakom paru koji ima problem sa začećem. Znači, i ta neka početna želja, entuzijazam, eto, postoji danas posle 5-6 godina i u ovom našem trajanju radili smo mnoge neke stvari, ali osnova se nije promenila, to je da svako ko ima želju da postane roditelj, a na tom putu ima problema, da budemo podrška prvenstveno i da budemo izvor pravih informacija. I to su neke dva postulata koje su nama, da kažemo, najosnovnija i za sve informacije, za svaku vrstu podrške mi jesmo tu. Ono što se menjalo godinama dok smo radili su različite okolnosti, u smislu prosto da su uslovi za samo lečenje bili drugačije i udruženje jeste iniciralo niz promena na državnom nivou. U smislu da recimo od našeg osnivanja pa na ovamo drastično je podignut broj finansiranih postupaka, starosna granica je pomerena, omogućeno je finansiranje
krio embrio transfera, tačnije ukoliko postoje zamrznuti embrioni, mogu se o trošku fonda u zdravstvenu knjižicu vratiti ženi u matericu, to su neke od promjena. Zatim promjena je to da je omogućene su vantelesne oplodnje za drugo dete, ukoliko je prvo dete dobijeno vantelesnom oplodnjom. Postoji mnogo, mnogo stvari koje su promenjene za sve na našu inicijativu i to je nešto što nas je vodilo i to je u suštini ono o čemu sam na početku i pričala, a to je želja da pružimo podršku tim ljudima i da naravno povećamo uslove i poboljšamo uslove u Srbiji. Što se tiče ovog drugog dela podrške, podrška takođe podrazumeva psihološku podršku koja je negde, da kažem, bila izostavljena do našeg nekog osnivanja i mi smo inicirali, na početku je to bilo teže, sada je mnogo lakše. Sad imamo saradnju sa Centrom za mentalno zdravlje i sa bolnicom Laza Lazarević i oni nama pružaju psihologi i psihijatre koji razgovaraju sa parovima potpuno besplatno. To organizujemo već više od godinu dana, to je još jedan način podrške. Tako da mnoge stvari su se promenile, da kažem, nije to prosto se desilo preko noći. Potrebno je bilo pokrenuti sistem, a nekad je to mnogo teško. Granica se pomerila na 42 godine. 43. 43 godine. Da. Da li postoji šansa i da li, mislim da sam možda negdje videla da imate i novu inicijativu da se zapravo izbriše ta gornja granica za žene ako njihov organizam po proceni ginekologa, specijaliste, utvrdi da žena može da bude potencijalni kandidat za VTO? Naravno. Što se tiče starosne granice za žene, to je uvek zanimljiva tema, odmah da vam kažem. Ja bih to uporedila sa još nekim primjerima iz zemalja, iz Evrope. Svuda postoji starosna granica. Znači, u većini zemalja koje finansiraju nije bez starosne granice, jer na taj način se šalje jedna loša poruka, to je pokušavajte kad god i koliko god čekali. Znači, motivisati ljude da što ranije krenu jeste jedan način vida postavljanja starosne granice. Naravno da ukoliko žena ima želju da postane majka, njene životne okolnosti su bile takve da prosto kasno srela svog partnera ili različite, prosto verujte mi, ima toliko različitih situacija da ne bih sad mogla sve ni da ih nabrojim, naravno da njima treba omogućiti, ali za to zaista treba struka da da svoje mišljenje u smislu da i ta žena zaista ima potencijal da ostvari trudnoću. Mi ćemo se uvek zalagati za to da bude neograničeno i što se tiče starosne granice, da nemamo i tu barijeru, ali mislim da žena sama mora da zna šta znači njen reproduktivni potencijal i da broj procedura ne znači jednako beba, ako me razumete. Znači ja pitam vrlo često naše članice koje nas zovu i kažu imala smo toliko i toliko procedura, imam toliko i toliko godina. I ja kažem, da li vi želite još procedura ili želite bebu? Postoji način da uz pomoć donacije žena u poznim godinama ostvari trudnoću, ali postoje žene koje ne žele da idu na donaciju, njima treba omogućiti onda da ulaze u procedure, iako procenat uspeha pokazuje mali uspeh. Ali bez obzira na to, koliko oni imaju želju, ko smo mi da odlučujemo da one ne treba da pokušavaju. Tako da ustavno pravo svake žene je da bude majka, a nije ustavno pravo rečeno kada ona da postane majka, treba im to omogućiti svakako. Sandra, koliko ste terminologiju koju danas poznajete posle 5-6 godina znali pre 5-6 godina kada ste ulazili u sve ovo? Koliko ste postali doktor posle svih ovih iskustava i saradnje sa i Republičkim zavodom za zdravlje i sa ginekološkim institucijama i sa porodilištima i sa doktorima sa kojima pretpostavljam da razgovarate svakodnevno? Da, pa zanimljivo je ovo pitanje svakako. Ja jesam nekako voli stalno da napreduje i da uči nešto novo i nekako vremenom se jeste nametnula osnovna stvar, bazična stvar, a to je da ono o čemu pričate, znate o čemu pričate. Ja ne pričam o roditeljstvu u smislu odgajanja beba, ja se zaista u to ne razumem, ali u ovu temu vantelesne i lečenje neplodnosti se razumem. Ne mogu da kažem da sam lekar, niti mogu da lečim žene, ali mogu da kažem da dovoljno poznajem administraciju, procedure i sve ono što treba da prati ovaj jedan proces vantelesne oplodnje, kako bi par što lakše prošao kroz sam proces. Eto, dobra stvar je da vam kažem. Ali ljudi vam veruju, imate preko 4000 članova, je li tako? Pa više od 5000. Više od 5000? Da, članova udruženja samog, da. Veruju ljudi tome zato što je naš odnos prema njima takav prosto otvoren, transparentan i jasan. Koliko god možda to nekom ne odgovaralo, mi smo uvek okrenuti parovima iz tog razloga i želimo da budemo sa njima otvoreni.
pohvala za sve ovo kako mi radimo jeste to da nas struka sama poštuje, znači lekari, institucije koje se bave vantelesnom oplodnjom, počev od Ministarstva zdravlja preko Republičke stručne komisije, fonda i tako dalje, zato što znamo na koji način da komuniciramo sa njima i prosto znamo šta treba da tražimo od njih. Tako da, malo pre sam htjela da kažem da je za mene lično bilo pohvalno kada nas pozovu lekari iz domova zdravlja i kažu molim vas, jel možete nam pomognete sa informacijama, mi ne znamo kako ovo funkcioniše. Tako da to su veliki koraci. Čak i ginekolozi koji se ne bave vantelesnom oplodnjom nas pozivaju u nameri da nešto novo saznaju i za nas je to svakako jedna velika pohvala. Da, da bi oni lakše pacijentima pomogli i da bi imali informacije. Rekli ste na samom početku zapravo edukacija ono što je važno. Koliko možemo da utičemo na to da se u srednje škole uvede neki predmet ili neka obuka da bismo bili svesni roditelji sutra, odnosno majke? Da, ja bih najviše voljela kad bi edukacija ovakva edukacija u smislu reproduktivnog zdravlja bila predmet, da kažem, u školi gde bi deca već od malih nekih nogu saznavala kako se sve može doći na ovaj svet, kako funkcioniše uopšte jedan reproduktivni sistem što žene, što muškarca. Možda bi se na taj način i deca pripremala za to da više paze na svoju plodnost i svoje zdravlje kasnije. Naravno da to sve mora da bude primereno njihovom uzrastu, to je evidentno. Ali jedna opšta edukacija generalno svih, ne samo u našoj zemlji, možda i van naše zemlje, jeste potrebna i bilo bi odlično kada bi tako nešto postojalo. Mislim da to sad u ovom trenutku možda nije moguće, ali na nivou nekih kraćih edukacija, bar studenata i srednjoškolaca, mislim da je moguće. Zato što ja sam imala jedno predavanje na Filozofskom fakultetu pre godinu dana, pre ove korone i svega toga. I tada smo pričali o donaciji reproduktivnih ćelija i najviše studenata je došlo da sluša upravo to predavanje o donaciji zato što je s njima to nešto što ne znaju i prosto ne razumeju, a žele da saznaju. I bila sam oduševljena time koliko u stvari mladi ljudi žele da znaju o reproduktivnom zdravlju, o tome šta je donacija, zašto bi donirali ćeliju ili zašto ne bi, kako funkcioniše vantelesna oplodnja. Tako da mislim da to je pokazatelj toga koliko bi ljudima značila edukacija, što zbog donacije, ali prvenstveno zbog njihovog nekog ličnog saznanja o zdravlju i o tome šta u stvari stvarno znači njihova plodnost. I kad pričamo o edukaciji, treba ženama nekako da bude jasno, jer osnovna zabluda svih nas žena jeste da mi dok imamo ciklus, mi možemo da rađamo. To je negde hipotetički možda tačno, ali činjenica kaže da žena s godinama posle 35. godine je već drastično stari, posle 40. godine ta linija mnogo brže pada. Prema tome vi možete ciklus imati i do 50. godine, ali koliko puta ste imali ovulaciju u toku te jedne godine, to je već neko drugo pitanje. Znači, osnovno neka znanja o zdravlju reproduktivnom i o tome šta u stvari plodnost znači. Korona nas je sad u ovih godinu dana, nešto više od godinu dana, zapravo naučila da postoje te sada Zoom učionice gde mi možemo da se kroz razne radionice zapravo edukujemo. Šta je ono od zanimljivih radionica koje ste radili kao udruženje? Mi smo imali dosta, mi smo imali webinare. Počeli smo s tim da korona je, nažalost, zaustavila mogućnost da imamo drugačiji vid komunikacije s parovima i onda smo se to predelili za Zoom. Konkretno, webinare koje smo organizovali, bilo ih je 5. Zaista su bili jako posjećeni, zajedno sa stručnjacima su bili, organizovane su bili besplatne konsultacije, ali ono što sve ima svoju prednost i manu, nama nedostaje sada posle ovoliko nekako dugog zatvaranja vezano za koronu, da budemo u kontaktu s parovima, da prosto oni dolaze kod nas, da provodimo više vremena, da pijemo zajedno kafe i razmenjujemo iskustva, ali hvala Bogu na novim tehnologijama pa možemo nekako da organizujemo i ovako, na ovakav način. Dobro je da se informacije dele, da parovi čuju prave informacije od stručnjaka koji se time bave, da ne baratamo dezinformacijama, da ljudi ne traže rešenja u različitim čajevima, kod nekih baba, nadri, lekara i slično. Znači, već da potraže na pravo mesto, to je medicinsko osoblje. Tako da ja mislim da, iako internet može da im pomogne na neki način, jeste da što pre dođu do tih informacija. Na našem sajtu ima milion tekstova vezano za samo reproduktivno zdravlje i vantelesnu oplodnju. Tako da, ukoliko neko želi da više sazna, verujem da će naći način i u ovim teškim vremenima da sazna. I više od godinu dana postoji časopis.
Pa ne, on postoji više od dve godine. Da, evo sad upravo približavamo se 10. jubilarnom broju. Nama magazin izlazi na 3 meseca. Tako da evo sad ćemo obeležiti 10. broj. Magazin se nalazi u domovima zdravlja, širom Srbije, u laboratorijama i tako dalje. Potpuno je besplatan za čitaoci. To je jedan način. Prosto, magazin se rodio iz ideje kad smo shvatili da ne koriste svi ljudi internet. Prosto, veliki broj ljudi koji nas pozove kažu jednostavno mi ne koristim ili nemam ili se nalaze u takvim sredinama gde prosto to nije neki, da kažem, osnovni vid komunikacije. A kako su onda čuli za vas? Preko televizije uglavnom i onda pozovu na telefon ili tako, ali internet slabo koriste. I onda smo mi razmišljali, naravno to nije velika grupa ljudi, kako da vam kažem, ali prosto bacilo nas je na razmišljenje kako da mi dopremo i do tih ljudi koji se naročito nalaze u tim manjim sredinama. I onda jedini način bio da to bude magazin. I meni je strašno drago kad mi, pošto šaljemo magazin na kućnu adresu ljudima koji su i u manjim mestima gde nemamo distribuciju, kad vidim neki naziv nekog malog mesta za koje nikada nisam čula i kad nam poštar kaže da dolazi jednom nedeljno tamo i da tamo ide naš magazin, meni je nekako to najdraža distribucija, kako da vam kažem, jer znam da taj par verovatno nikako ne bi dobio ni jednu informaciju ako ne pročita iz magazina nešto. Recite mi, kako se vi informišete? Na različite načine. Ja sam u Udruženje šansa za roditeljstvo je deo prvenstveno velikog evropskog udruženja Fertility Europe, koje je, da kažemo, krovno udruženje svih udruženja u Evropi i mi preko njih dobijemo zaista mnogo inputa i informacija. Drugo, ja sam kao Sandra član ESHRE-a konkretno i preko njih ESHRE je Evropsko udruženje za humanu reprodukciju i embriologiju i okuplja više od 15.000 ljudi iz cijele Evrope koji se bave samo konkretno vantelesnom oplodnjom i to su pravi izvori informacija zato što trudimo se da budemo spona između tih evropskih informacija do čega mi dolazimo, da nekako to našem podneblju prilagodimo i da prenesemo sve ono što mi znamo što pre ovde, jer prosto do našeg nekog osnivanja mi nismo imali tu dodirnu tačku sa evropskim nekim trendovima, novim metodama i tako dalje. Prosto, iako smo imali su lekari, a to do pacijenata nije dolazilo. I ovo je jedan odličan način da i pacijenti odmah čuju za neku najnoviju metodu, za neki uspeh najnoviji ili za neke procente uspeha kako je u Evropi. Postoji zanimljiva stvar je da mi mislimo da je Evropa zlatna, razumete, da tamo je sve mnogo bolje, a u suštini kad malo više saznate o svemu tome, shvatite da nije to baš tako i da postoji mnogo ograničenja, da postoje naravno stvari u kojima su oni bolji, ali da takođe postoje stvari i gde oni kaskaju za nama. Zaista, to je lepo čuti, da. Ono što sam htjela da vas pitam jeste, kada biste ukratko mogli da napravite presek, šta je najveći vaš rezultat? Na čemu ste do sada najponosniji? Šta je onaj najveći rezultat koji ste uradili i kada se ujutru probudite, baš ste ponosni zbog toga? Za neki par pojedinačno ili za društvo uopšte? Pa, ne znam kako da to objasnim. Imamo jednu skrivenu grupu gde se nalaze svi mailovi, SMS poruke i ostale poruke ljudi koji šalju nama, koji su dobili dete uz pomoć nas. I kad god mi je u bilo kom životnom trenutku bilo teško, ja prosto uđem u tu grupu i pročitam toliko pozitivne energije i mislim da sam na to najponosnija. U stvari, najponosnija sam kad se rodi beba posle nekog našeg zajedničkog angažmana da dođe do toga da par proba i kad nas oni pozovu i kažu da, uspeli smo. Te priče su uvek nešto što prosto znate da je plod svega toga što ste vi radili upravo se desio i da je jedan život došao na ovaj svet i samo to me motiviše. Mislim, u suštini naravno i ostale stvari, ali to je nešto za što se grčevito držim i ne puštam jer mislim da je svaki život vredan. Naročito mislim da ljudi koji prolaze kroz dugotrajne, mukotrpne, emotivno iscrpljujuće procedure, razočaranja, tugu, bol, mnogo, mnogo lomova u međuljudskim odnosima, bračnim odnosima i tako dalje, zbog nemogućnosti da lako dođu do potomstva, da je kruna svega toga dobijanje deteta jedan veliki pomak za njih i to mene posebno onako motiviše da nastavljamo da radimo i dalje. Od prve bebe koja je rođena, odnosno začeta van telesnom oplodnjom,
Luisa Braun, prošlo više od 40 godina i tada je zapravo počela ta revolucija humane reprodukcije. Procene kažu da je više od 6 miliona beba došlo na svet. Koja je cifra, da li imate statistiku kod nas? Kaže da je više od 8 miliona po najnovijim podacima. Mm-hmm. Ono što je zanimljivo za Luisu Braun, to je da je tu bebu konkretno obeležila njeno rođenje za sva vremena. Ta žena sada ima više od 40 godina i celog života je prosto bila prva beba iz epruvete. A interesantno je da je ona tada nazvana i Frankenstein bebom i svakako, mislim, prosto ta stigmatizacija vantelesne oplodnje postoji. To postoji i danas, nažalost, i posle 40 godina kažu da je to neka veštačka beba. Zato vam to i navodim sada iz tog baš razloga, zato što prosto kao da se, naravno da nije isto kao što je bilo i prosto godine studenove to da ljudi više prihvataju, ali i dalje se o tome govori sa nekim onako, kako da kažem, začuđujuće bude ljudima. Po statistikama našim, to je svetska statistika, kaže da je 8 miliona beba rođeno do sada vantelesnom oplodnjom. Mi, nažalost, u Srbiji nemamo statistiku o broju rođenih beba iz vantelesne oplodnje. Ja se nadam, to je sledeći zadatak, jedan od sledećih zadataka naših, registar, i ujedno kad postoji registar, onda ćemo tačno znati koliko se beba rodi iz koliko postupaka, što u stvari znači koja je to uspešnost vantelesne oplodnje tačno, jer ono čime sada baratamo, to je da je otprilike nekih 27-30% uspeh vantelesne oplodnje. Tako da, ja kažem, uspeh vantelesne oplodnje je svaka rođena beba, naravno, makar ona bila jedna, ali globalno gledano, mislim da bismo trebali da znamo koliko se to beba rodi iz vantelesne oplodnje kod nas u Srbiji. Neiscrpna tema, mogli bismo i pozvaću vas ponovo naravno u emisiju da još pričamo o ovoj zaista važnoj temi jer je puno ljudi neupućenih. Ali ono što bih vas evo pred kraj pitala, kako odabrati pravu kliniku za sebe? Pre samo nekoliko godina nije to bila moda ni trend, ali su svi govorili o Češkoj i uglavnom su ljudi odlazili u Češku. Danas se već situacija dosta promenila i zbog zakona mnogi parovi to rade kod nas. Kakva je situacija kod nas? Pa ja mislim da ne postoji nikakva razlika između Češke i Srbije. Mm-hmm. Znači zaista, iako je Češka i Grčka, moram da naglasim u posljednje vreme, i Makedonija i postoje te okolne zemlje koje su, ali jeste Češka bila sinonim kad kažete onako pomislite na vantelesnu oplodnju tamo. Međutim, malo se pričalo o tome da u stvari parovi odlaze u Češku najčešće zbog donacije i to je u redu, ali što se tiče samo kvaliteta usluge, verujte mi da sama vantelesna oplodnja, ukoliko je postupak vantelesne oplodnje se radi sa vašim ćelijama, više nema nikakve razlike da li ćete ga raditi u Češkoj ili u Srbiji. Naše klinike apsolutno prate sve trendove isto kao i u inostranstvu. Jedino što ne mogu da isprate, to je procedura donacije, jer prosto nemamo donore ovde kod nas. Nema razloga da neko... To je opet pitanje edukacije? Ne, to je pitanje ulaganja u marketing da bi se prosto motivisale žene da doniraju svoje ćelije, jer nažalost kod nas ljudi ne znaju šta znači donirati ćeliju, pa iz tog razloga nikako da se pomerimo sa te neke mrtve tačke da imamo donore i ja se nadam da eto, čim se završi ova pandemija i čim malo se stane s ovom koronom da ćemo nastaviti tamo baš gde smo stali, a to je do samog početka procedure donacije kod nas i onda ćemo sigurno biti pandan Češkoj i ostalim evropskim zemljama koje sada rade procedure sa doniranim materijalom. Imate puno zadataka, vidim da ćete imati još dosta posla u budućnosti. Recite mi samo za kraj, pomenuli ste i sad pandemiju, koliko korona utiče na proces vantelesne oplodnje, koliko ga usporava, koliko su komisije ažurne? Pa, psihološki utiče mnogo, tehnički ne utiče puno, zato što se procedure rade. Od septembra meseca rade i komisije i procesi vantelesne oplodnje, sve to neometano radi. Ali ljudi dalje razmišljaju da li da se vakcinišu, kada da se vakcinišu, ali možda su imali koronu ili su dobili u toku procedure vantelesne oplodnje i to se dešava, tako da sigurno da utiče i sigurno da usporava, možda ne mnogo, ali ja mislim da je ovde psihološki pritisak najveći, zato što su to ljudi koji dugo čekaju bebu, i ako se nešto desi ovako velikih razmera, na što dodatno ne možete da utičete, onda nekako se osjećate dodatno nemoćnim da konačno započnete i da konačno dođete do onoga što najviše želite. Nažalost, ta
dve obustave vantelesnih oplodnji koje smo imali u prošloj godini, ove dovele su do toga da se prosto procedure kasnile, ove, ali hvala Bogu, eto, kažemo, septembra meseca sve funkcioniše. Ja bih samo parovima poručila da ukoliko imaju bilo kakvih psiholoških nedoumica, da se osjećaju anksiozno, depresivno, da im je loše, nevažno je da li je to pitanje od korona ili prosto zbog nemanja potomstva i nekih drugih problema porodičnih, da nas pozovu na onaj isti broj koji sam malo pre rekla, 0800-333-030. Mi organizujemo potpuno besplatnu psihološku podršku i mogu preko Skype-a iz svog doma da razgovaraju sa psihologom. Možda tako što pre i dođu do, mislim, ponekad je možda potrebno razgovarati sa nekim ko je stručan i ko nije mama ili tata ili kuma, neko ko nije blizak i da sve ono što je duboko u nama izađe i možda bude lakše za neki naredni postupak. Tako, šta god je povod, neka se jave, pa eto, možda pomognemo da se rodi još koja beba. To bi bilo sjajno. Koliko prve informacije kada je krenula vakcinacija bile su ne nikako ako ste u drugom stanju, pa ne nikako ako planirate potomstvo? Mislim da su se informacije sada malo promenile, da ipak može vakcinacija. Da, ovaj, mi smo zato i apelovali, tražili mišljenje struke iz tog razloga da oni kažu da što neverovatan broj poziva smo imali vezano za to da li da se vakcinišemo. Čuli smo mišljenje da ako se vakcinišemo to će ostaviti problem sa našom plodnošću, upravo naročito su muškarci bili zabrinuti. Onda ukoliko se imamo koronu, šta i tako dalje, i onda prosto ja nisam lekar, a čak ni lekari nisu imali odgovore na ta pitanja. Mi smo tražili legitiman odgovor koji može da prosto da u ime struke neko kaže da treba se vakcinisati ili ne. I onda su se javila, upravo prvo je bilo ne nikako, ali u trudnoći. Međutim, sada je stav struke i generalno i evropskih udruženja koji se time bave da se ljudi koji planiraju začeće vakcinišu, da sačekaju 2 meseca i uđu u proces vantelesne oplodnje neometano, a najnovije neke preporuke kažu da posle 7 dana od druge doze se već može u proces vantelesne oplodnje. Tako da ja bih pozvala naravno sve koji to žele, jer to nije obavezujuće prosto, da se ukoliko planiraju da se vakcinišu da naprave pauzu između procesa vantelesne oplodnje i same druge doze vakcine. Molim vas još jednom da ponovimo broj za kraj. 0800-333-030 svakog radnog dana od 9 do 20 sati. Koje god pitanje u vezi vantelesne oplodnje ili psihološke podrške, takođe mi smo tu. Sandra, najlepše vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Hvala. U nastavku, zapravo posle ove emisije, moći ćete da pogledate i film Putovanje do bebe koje smo dobili zahvaljujući udruženju Šansa za roditeljstvo. Nadam se da ćete iz ovog filma videti da šansa zaista postoji i želimo vam puno sreće. Do gledanja.